umesti, znači tu. Evo, znači 5 puta broj, na glas broj. Na glas tu, na broj na glas. Evo, tu. 2, Tu. 3, 4, 5. To je znači to. Majde. Umesti, znači isto. Znači tu. 1, 2, Tu. 3, Tu. 4, 5. I stava zemlju sudača u mjestu. Agio će džaku zuki. Da što sam kažeš, 1 pa 2, jasno. 1, 2. Najde se polako da žuliš. 1, 2. Dobro, sad znači idemo se drugi. Udeo će džaku zuki. 2. Broj, nemoj. 1 varaj džaku zuki. 1, preda sve kod 2. 1, 2. Šta još ima? Majde. Znači 3 puta da viš. 1, 1, 2, naglas. 3. Sad znači i odači. Znači sad desni, izvestava. Znači samo 1, 2. Ajde. 1, 2, 1, 2. Agio. Udeo. 1, Pazi malo. 2. 1, Tu. 2. 1 varaj. 1. 2. 1, 2. Majde. Znači tu, znači daj. 1, pa nazad. 2, pa nazad. 3, to je to. Znači odači. Znači jasno. Gledaš iz stava zemlju sudača u pred. Znači, djeco, znači radit ćemo 5 puta, na svaki 5 da će neki jaj, jasno. Glasno i jasno. Nema da će gledati o pol, da se radi. Svima jasno? Da. Znači, kada se radi, onda ćemo vidjeti ovo, znači tu. 1, 2, 3, 4. Pa! Znači, gledaj se. Majde. Znači, gledaj, nosi mene. Ovo je glas. 2, Tu. 3, Tu. 4, 5. Agio. Znači, ukretam jasno. 1, 2, 3, 4, 5. Udeo. 1, Ne trebate malo, što smo prošli. Tu, što je ruku. 3, Naglas. 4, 5. 1 varaj. 1, Glasno. 2, 3, 4, 5. Znači, kada tako? Znači, kada vjera se zatereti. Znači, morate se raditi i ono šta je bilo. Šta je bilo? Devece. Možeš već se? Ja moram. Hitno? Požuri, imate minut. Imate minut, požurite. Minut vam meri, samo minut vam meri. Požurite. Polako. I stava i odači. Polako sačekaj. Niste li odači? Je. Znači, sa 9 tako? Da. Ovo polako, gledaj. Znači, sad naglas brojiš, jasno? Ren Zuki, Čoko Zuki, Jordan plus Čoko Zuki. Znači, 5 puta će brojiš 5 puta. Slobodno, znači 1. 1, 2, 3, 4, 5. Majde ili Čoko Zuki. Još ćemo jednu prvo, sad ćemo jednu doći. Hajde požurite. Sad će se nema nešto, sad ništa ne daje. Ajmo, djeca, požurite malo. Ja sam zove, došla zemlja. Razred koji. Pojmo radite. I koji još uvijek sport. Nije god. Evo vidite. Ajmo sedaj, možemo sedaj pojeli. Sedaj. Znači još jedno ćemo pojeli. Znači Ren Zuki. Ren Zuki, Čoko Zuki, Jordan plus Čoko Zuki, Čudan. Samo da će broj. 1, 2, 3, 4, 5. Majde ili Čoko Zuki. 1, 2, 3, 4, 5. I stava zemlju sudaču. Oj Zuki. 1, Gledajte svijet. Znači, iskorak ćemo ono udarac, jasno? 2, 3, 4, 5. Majde, 1,
tamo svi. 4, 5. Đako Zuki. 1. Tu, znači gledaj tamo. Super ukradno, da jasno. 2. Tu glasni. 3, 4, 5. Majke i Đako Zuki. 1, 2, 3, 4, 5. Age Uke Đako Zuki. Sad to sporimo. Znači, djeca vidite tamo. Školski 1, 2. Znači, djeca mogu sad izviniti. Školski. Znači, morate ići ruku ispružiti napred, ali ja mogu da ćete tu na tuk. Ja sam to. Zapamtite. Da. Školski znači. Dobili peticu. Može. 2, 3, 4, 5. Ude Uke Đako Zuki. 1, 2, 3, 4, 5. Gledam Bara i Đako Zuki. 1, 2, 3, 4, 5. Sad je, znači ovo se ne tako. Samo Sporo i glasno. Jasno. Samo glasno i sporo. Stava Zenku Cudači. Ojezuki, Đodan, Đako Zuki. Ovo znači za. Ovo je bolje da čujem. Da, Ovo je jesu. Znači sad ovo je to je rekao. Dobre. Ja što volim dobro. 1, Gore, tu. 2, 3, 4, 5. Sot Uke. Ključ kretanje. 1, 2, 3, 4, 5. Majke Erik i Zane Zuki. 1, 2, 3, 4, 5. Jedan Baraj i Age Uke Đako Zuki. Mjerite se. 1, 2, 3, 4, 5. Mavaši Geri. 1, 2, 3, 4, 5. Uraka Ruči. 1, 2, 3, 4, 5. I Stava Kukucu Dači. Šot Uke. Preco, ne to je stav. Vas to ne da radi. Tu dolaviš se. Tu dolaviš. Jasno. Znači, kod Zenku Cudači su više od ovo na kojoj nozi, da? Prednje nozi. Ajde malo motorike. A na ovaj stavljaš tu. Nazad. Preco, i koleno udarao prste, baš. Jasno to. Da. I mali pravo su leđa. 1, Evo, tu. 2, 3, 4, 5. I Stava Kiba Dači. Deco, ima da su tu. Ima da će deco stav. Či raškana na kolena. Filip, smiri se. Deco, raškana na kolena i na stranu. Jasno, idemo kada se radi. I oko Gerike Age. Samo deco ovo. Noga preko noge i tu. 1, 2, Malo lakše. 3, 4, 5. Znači sad je... 7, crveni. Dobro. I Stava Zenku Cudači. Sam Miri se. Bozuki. Miri se. Samo odluke. Broj smo. 1, 2, 3, 4, 5. Rengeri. 1, 2, Samo 3 puta. 3. Uraken Uči Đako Zuki. Dobro. 1, 2, 3,
4, 5. Ma vaši veliki zamrznuti. 1, 2, 3, 4, 5. I stava po kucu završi. Šuto uke Nikite. Djeca, gledajte vamo. Znači idemo stav 1, to ću objasniti. Znači idemo jedan stav tu i onda prebacujemo težište štena naš desni stav, jasno. Tu se neće već čapiti, jasno. Nisi. Jasno. Evo sad bojimo što toga. 1, 2, 3, 4, 5. I stava ti badači. Urak ne muči. Samo ću dati. Dobro ćeš preko noge i tu. 1, 2, 3, 4, 5. Sad je znači koji je sada? Zeleno. Dobro. I stava zemlju sudači. Ove zvuki, džako zvuki, urak ne muči. Hvala. 1, 2, 3, 4, 5. Majgeri i zamre zvuki, džako zvuki. 1, 2, 3, 4, 5. Ove zvuki, sotuki, istom rukom, džapo zvuki. 1, Šta je znači? Znači, ovi zvuki, školski. To. 2, 3, 4, 5. Na vaši gerik i zamre zvuki, džapo zvuki. Može? 1, 2, 3, 4, 5. Aši, majgeri. 1, Pa pauzu. Šta jaši da čuje? Nije se. Šta jaši da čuje? Zanima ovom danas. Dođe vam. Neko je tu se vam stavim. Ne deši. Gospod, ne 2, Samo malo ti deši. Znači, ne jaka zajedno. Hajde. 3, 4, Smijete se. 5. Džako zvuki dokoraš. Djeco, gledajte malo. Smijete se. Gledaj malo. Možeš to. 1, Desna do leve. To. 2, 3, 4, 5. Ašima vaša dokoračna. Gledajte malo. Ilija. Djeco, malo. Desna do leve i tu. Dokoraš se tu. 1, To je 2. 3, 4, 5. I stava po kucu dači. Šutuke, ašima i geri ukita. 1, 2, 3, 4, 5. I stava ti badači. Joko gere kjage plus urake nuči. Gledajte malo. Znači, kjage, tu. Hop. Mila. Tu stavljamo ti oči. Jasno. 2, 3, 4, 5. Pauza. Pauza.